Kao što sam rekla u prethodnom videu koji je trebalo da bude ovaj, stigli smo u Zagreb. Hotel smo uzeli u centru grada da možemo da parkiramo i da ne mrdamo. Best Western Astoria se zove, super je lokacija, imali su stvarno dobru ponudu sa sve parkingom i doručkom. Hotel je jako lep, bukvalno izgleda kao vremeplov. Sve deluje kao da smo u 80-im godinama, sve je novo. Tako da očigledno im je to fazon, dakle, to je soba, kupatilo. Mislim, kažem, stvarno nam nije ok, lepo je, sve čisto je, uredno je, mirisljivo je, ali više nam je bilo to da je lokacija za peške. E sad što se pogleda tiče, nemam pojma, aha, gledamo na dvorišta. Dobro, tuširanje, preslačenje, odnosno u grad, ovo sam vam ostala dužna, u prošlom videu sam vam spomenula ove torbe, bit će vam dole link, fenomenalne torbe za putovanje, nemam sad dovoljno ruku, sad ću da otvorim pa da vam pokažem. Evo ga, dakle, fora je da su one bukvalno kockaste, ogromne. I ovo je neseser takođe njihov. Imaju baš dosta pregrada sa svih strana. To je to, odog da vadim stvari napolje i kažem da se sređujemo i da koristimo dan. Aj, čao! I šetnje gradom počela, ovo je trg Bana Jelačića za one koji ne znaju. Moja omiljena zgrada u Zagrebu, Milano 4 sprata. Šalim se, jako volim ovaj deo Zagreba. Sa svih strana su skele, što je nažalost za snimak, ali drago mi je zbog njih. A mi odnosno, gdje idemo, Laki? Idemo, što smo rekli? Neku pizzeriju Garden, jesi tako rekao? Tako nešto, dole mi na oko, lepo pizza, bašta. Bašta, Garden, to je to. Proveri, Laki, molim te, šta kaže aplikacija, da li se ovaj deo Zagreba zove Cvjetni trg? Cvjetni trg. Eto, evo, čisto da znate da može da postoji grad u kom Cvjetni trg je nešto gde se ima i cveća. Imali bi mi Za razliku od Beograda. Oni... Imamo mi, samo nemamo vremena. Tako. Jako lepo, još to miriše divno. Sreće nismo imali u ovom prvom izvlačenju. Prvo smo se naputovali ovako, napravili nekoliko krugova, jer kao tu treba da je, ali nije. Na kraju smo shvatili da izgleda to mesto više ne postoji, nego se sad zove Element, ako smo mi to dobro ukapirali. Ali je jako malo i ne možemo, prije ne mogu se stvarno sedimo unutra. Tako da se vraćamo ka onome što nama liči na naš obilići venac, pa ćemo negde već da vidimo. Ono je al dente što smo prošli. Da. I par lokala tu okolo je lepo, pa ćemo vidimo da ima mesta. Pa vam javljamo da se vi ne biste gubili sledeći put. Dobro, seli smo u al dente, poručili kafu, vodu. Cijene su, pa rekla bih kao kod nas. 15 do 20, ajde kažemo 25 evra je većina hrane i jasno nam je što ću ja jesti, jel? To je ponudila nam je kada iseče, rekao meni bi nešto u krilu završilo garant. Jako dobro. Pizza je jako dobra, nisam uspela da pojedem, duša me boli. Nema mnogo stvari koje me poređuju kao ostavljanje pizze. Baš ponela bih lagano, ali nemam kad. Sad sam rekla Lakiju, rekao, kako se najdemo, meni proradi moj pokojni da Radivoje, kažu, ono svima proradi, oni uvek posle ručka mora malo da legne. Malo da odmori. Ali mislili si jasno. A Radivoje nema veze ni s Italijom, ni sa morem, ni sa čim. Možda ima italijanska krv. Da, možda. Sad šetnja Ilicom. Nije vruće koliko smo očekivali, nego smo se mi zaleteli kako smo stigli. Potraga za Adidasom. Malo da se protegnu noge posle ove ozbiljne klope. Sreća, rekla sam djevici da odnesem u picu da bih je pojela, ono što mi je ostalo, onda bi se kotreljala, verovatno. Pomogla sam mužu da probere, sad će on još jedan krug, jako dobro radi da se radnje ovdje u Ilici, jako, evo ovdje šta je gde, sad smo na drugom, ja odah dole na žensko. Jao, što je lepo. Šta kažeš, jel? Vidiš šta od sunca? Vidim, baš i onako romantično izgleda. Našli smo se sa mojom sestrom Jelenom i njenom porodicom. Popili pićence. Sad idemo malo još da šetamo, pa još nešto da popijemo i tako. Radi mi na loši. I molim lepo da se završi dan. Eto ga. Kakvo nam je iskustvo, Laki? Fenomenalno, jel da? Molim? Kažem da nam je fenomenalno iskustvo. Iz Zagreba hotel, evo ovdje je njihov link. Imaju ovdje parking, dobijete svoje parking mjesto, tako da možete da odlazite, vraćate se. Izvini, pomozi mi, molim te, ovo i kesa. Palack. Reda, nek dođe busom. Bukvalno reda gdje će, ne znamo.
Sad je oko 7:30, doručkovali i krećemo na Lošinj. Kupili smo kartu za trajekt, tako da smo spremni. Čini mi se laki da će ovo biti jedno dugo putovanje. Pa ovako je već 25 km. Bukvalno kad smo izašli iz Zagreba ovako, baš je gužva, baš. Svi idu na more, laki nismo samo mi prepametni. Mi smo najpametniji nedelje. Da, to je idealan trenutak. A dobro, treba mi rezervacija. Nije do nas, majke. Društvo gužva je paklena. Ma nije. Znači, spremite se ako kreće. Mislim, kao, iznenađeni smo nečim što je očigledno i uvek. Prošle godine došli iz Zadar trajekta. Da, prošle godine smo išli tim trajektom i stvarno bilo dobro. Putevi su havarija od gužve. Pritom je dosta stranaca, dosta je nekih reakcija koje ne biste očekivali, pa onda stvarno morate se fokusirate. Ja se iskreno radim da vi mene išta čujete jer je meni slušalica u uvetu. Da ne bude da snima, čekaj. Da vidimo, ako sad ima neke razlike do toga je. Ok, navigacija kaže da smo za nekih 15 minuta na trajektu. Mislim, na putu za trajekt. Na putu za trajekt smo za 15 minuta. Kartu smo kupili. Postoji red vožnje trajekta, ali sad kad krene sezona oni voze non stop. Tako da kao, vi ne kupujete za određeni brod, nego morate da kliknete u koje ćete vreme, ali vam to ne garantuje da ćete u to vreme. Da ćete ući u to vreme, nego kao kad uđete ušli ste, ali je dobra varijanta da kupite unapred kartu, zato što tamo onda na licu mesta ne morate da čekate u redu i pešačite nekad par 100 metara do tog mesta gde se kupuju karte, jer stvarno znaju da budu baš velike gužve. Tako da, eto, u idealnim uslovima mi ćemo oko 1 biti na Lošinju, ali teška priča da će to se desi, sad je skoro 10. Boga mi društvo kategorija više sreće nego pameti. Sad smo stigli, bukvalno je ukrcavanje. Ima 10 kola ispred nas, mislim sve i da se desi da u ovoj nestanemo. Znači ovo je fenomenalno. Odlično. Da li će da nas pošalje dole ili neće, Laki, šta misliš? Ovo smo se prošle godine oduševili, prvi put što smo vidjeli trajekt koji ima ovu opciju. Dole nas, to su ta gospoda. A zanimljivo mi da siđemo. Gospoda koja će poslije da izaći. Nema veze, važno je Laki da nećemo čekati. Mislim ovdje da uđemo. Još što je ovo zanimljivo. Ovo je bukvalno kao garaža u tržnom centru. A pa možda možeš i za ovo, a ne, u stvari bolje ti da. Bolje tamo da ne smetamo, a? Ja stavim tamo gdje mi on kaže. A gdje ti rekao? Za njega. Pa onda može. A kako se izlazi iz ovih kola sad, niko ne zna. Borba za kafu je počela. Ovdje je klima baš nerokana, tako da ako ste osjetljivi na klimu treba će nešto da se prikrijete, mada može da se sedi napolje, imate sladoled. Čini se svi velike sendviče, tako da ima prva pomoć ako neko gladan, žedan. Koliko smo ljudi imali sreće, znači bukvalno nismo kafu još kupili, trajekt je krenuo, tako da, fantazija. Trajekt je super, ide baš ovako, vidite, lagano, baš je za uživanje. Pa dobro si stao, Laki, dobro si ovo izabrao. To je čovjek koji ima iskustvo sa trajektima pa zna da je fora ako ikako možeš da staneš na centralni deo, jer onda ti automobili prvi izlaze, jel? Vožnja traje 20 minuta, tako da stvarno je brzo i lagano. Sad imamo koliko, Laki, još 1 sat i po? Sat i po vožnje, što znači da ćemo mi stići oko 12, a mi smo sumnjali da ćemo stići do 1. Ja kad sam bila klinka, onda su ovde večito bile pauze. Sad sam rekla, Laki, vidio si kako ovo izgleda kad idemo kolima sa pauzom u Zagrebu, a zamisli kako je bilo nekada, odnosno kako i sada kad se ide autobusom Beograd-Lošinj. To je beskrajno. Ja sam uvijek išla Beograd-Rijeka, to je bilo jedno 7, 8, 9 sati, nema pojma. Onda pauza tu, onda se presedalo na drugi autobus i onda tim drugim autobusom iz Rijeke preko trajekta do Lošinja 3 dana jahanja, ali mi nikad nije bilo žao. A evo vidite i gužvu već u suprotnom smeru. Mada ono što smo mi videli sa trajekta nije izgledalo tako. Ovdje nešto zapelo. Zato što neko ode preko reda. Da, zato što u stvari ovi koji ne idu na trajekt nego silaze dole, tipa da li da kupe kartu ili da popiju piće, nešto znaju da zaglave. Ali da, jasno vam je da je u suprotnom smeru haos. Prošle godine smo isto prilično bili daleko, mada nismo toliko dugo čekali, je li tako, Laki? Delovalo je da je mnogo gore kad smo stigli. Pa čekali smo 1 trajekt. Pa to, delovalo je da ćemo ostati 4 sata tu. Znaš gdje smo i bili. Jo, vidi ovog, vidi ga što je sladak. Buba. Pa vidi ga, slatkiš.
A mi smo bili skroz gore iznad ovog brda iza ćoška, tu smo stali, tako da ovo je sad ništa. Ovo je u stvari bio razlog zašto smo usporili, zato što šire ovde su, kako se ovo kaže, nalili. Da se tako kaže? Armirali stenu. Tako da zato ide sporije, ali evo uskoro izlazimo i sa tog dela, tako da ništa strašno. Sad se lepo vidi ostrvo, pa htjela sam da im pokažem kako super izgleda. Dakle, 13 minuta društvo i stižemo pre 12. Ovo je fantastičan. Ovo mi se nisam nadao. Evo je tabla mali loši. Sam sad htjela da vam snimim ljude koji se kupaju, a prelepo, ono čisto more. Kažu Laki, vidi more, Skote, grž dobio napokon. Dobro, ja sam samo malo to prepravila da ne bi psovku rekla. Morala sam da prepravim, Laki, da budemo kids friendly. Bip, da, rekao je bip. Bila sam prepametna, pa sam nam torbu za plažu odvojila, tako da ne moramo da čekamo check-in, možemo direkt na kafu, preslačenje i kupanjac. Sad ovdje možete da vidite koliko je u stvari ostrvo u nekim delovima usko. Ovdje sad gde idemo. Evo ga, vidimo skroz tamo. Ne znam da me fokus zeza, ovdje dole je moja omiljena plaža iz detinjstva, tu Laki moramo doći u ovoj turi, prošle godine nismo bili. Dole je grad. Dole je grad i dole je moja baka živela, da. Moramo na to. Moramo. Prošle godine mi jedno od najvećih šokova bila ova ulica. Ovaj deo se nije toliko promenio u odnosu na period pre, dakle do prošle godine ja nisam bila 16 godina na Lošinju. Ovaj deo manje više je ostao isti, dakle ove kuće sa desne strane, eventualno sa leve, ali sad jedan deo kad uđemo, tamo su neke zgrade, nešto, ja sam bila potpuno pogubljena od prijatelja zgradu, nisam mogla da nađem u kojoj sam boravila mesecima, kao došla sam ja do tog mesta, ali ja ne mogu da prepoznam zgrade, u stvari tamo gde je bio teren su izgradili, ne znam, Lidl, ne znam šta je sve tamo, a zgrade su ofarbali u neke različite boje i apsolutno ih nisam provalila, tako da, eto, a moja baka ovako bila tu dole, mislim sad ne ovde, ali, jel, paralelno sa ovom ulicom, dole niže je živjela. Evo da vidite i cene goriva. Kaže, Laki 20 dinara jeftinije nego u Srbiji. Benzin, da, divatica. Ovo je jedan od lepših trenutaka koji se zove gasi klimu, otvore prozore. Lošinj inače ima fantastičnu klimu, fantastičan vazduh, pošto je sav u borovima, tako da često dovode i djecu koji imaju problema sa astmom, generalno sa disanjem. Savršenstvo jedno, posebno kada ustanete zorom, pa to je čudo jedno. Posebno kad me Laki probudi sutra ujutru, to je savršenstvo jedno. Kao sauna sa borovim iglicama. Kamping Čikat, evo ga, tu je i akvapark. Morat ćemo skoknemo do akvaparka, čisto relje za dušu. Da mu šaljemo slike, njanja. Ti ideš u Gardaland, mi u akvapark. A menju bi se on. Naravno da bi. Tišina, namjerno da čuje zvuk. Zabranila sam Lakiju, pošto obožava trči ispred mene i onda uvek vlogovi sa Lakijevom pozadinom. Evo ga, znala sam da će to da uradi, ali znala, evo, Lakijeva pozadina, evo vlog. Tadam! Što bi rekao Relja mama, tadam! I stigli smo. Čikat, ovo je čuveni Latino beach i baš sam Lakiju rekla, strašno mi je žao što nemam slike od pre 20 godina da vidi kako je ovo nekada izgledalo, ovo je bukvalno bila divljina, ništa. Dakle, šuma, odnosno kao livada u šumi, par nekih klupa, par nekih ligeštula, baš je bilo raspad plaža. A sad je jako lepo i ovo vam je jedno od retkih, ako ne jedina peščana plaža s klincima, ovo je dobro mesto. Ono gde sam raznao nogu prošle. To je ono gde je Laki prošle godine otvorio nogu. Idemo da nađemo našu drugaricu, Cincu, ona bi trebalo da je tu negde na ležaljkama. I onda idemo da pijemo kafu. Stigli smo, smestili smo se u Latino bar, kafa tu. Sad samo da vam pokažem i cene, znam da vas to uglavnom zanima, posebno kada je Hrvatska u pitanju. Cene iste kao što su bile prošle godine. Pića, gdje je neka hrana, ovdje nema puno hrane, ali ono, za plažnu varijantu u redu. Pa to, samo da, evo ga. Evo cijene. Eto, vidimo se u sljedećem videu. Sljedeći će biti kada se budemo čekirali u sobu, odnosno u naš šator, jedno čekam.